Zdravo svima i dobrodošli u Ljubinu kuhinicu. Danas pripremam punjene slane rolnice i od sastojaka je potrebno svež kvasac, susam, jaje, kulen i čajna, kisela pavlaka, so, brašno, šećer i mleko. Ostanite sa mnom do kraja videa i pogledajte kako se ove rolnice pripremaju. Zagrejati 200 ml mleka i 100 ml vode, pa u to dodati 40 g svežeg kvasca. Dodati i jednu kašičicu šećera i jednu kašiku brašna. Lepo izmešati i ostaviti 10 minuta. Ukupno je potrebno oko 600 g brašna, a mi ćemo sada dodati pola. Dodati jednu kašičicu soli. Dodati i kvasac koji smo malo pre pripremili. Kao uz postepeno dodavanje preostalog brašna zamesiti testom. Prekriti krpom i ostaviti oko sat vremena.
Za ove rolnice ću koristiti ove modlice za šamrolne koje sam ovako oblažila aluminijumskom folijom. A sada ovako malo samo preko njih sipati brašno, čisto da se testo ne bi zalepilo. Postupak ponoviti i sa preostalim testom. Prekriti krpom i ostaviti 20 minuta. Premazati jajetom. I posuti susamom. Rolnice smo pekli 20 minuta na 200 stepeni. Dok se rolnice malo ohlade, mi ćemo napraviti fil. Potrebna je kisela pavlaka i malo kulena i malo čajne koje ćemo sitno naseckati.